Ćao ljudi, pratite kanal Fighter, sa nama danas u gostima Mihajlo Vujić, vama sigurno poznati kao Miksa dolar znak. Ćao Miksa, kako si? Ćao, evo odlično, stiglo leto, na bum stiglo leto. Tako da sam ono, super energija, vozim se po gradu i to je to. Voziš se po gradu na trotinetu ili si promenio pravicu? Na trotinetu, ne, ali mi pukla guma, tako da sad moram da zamenim i pa ono. Mihajlo, zašto se muškarci plavaju, farbaju u plavo? U plavo? Da. Jel ti to letnja boja? Mislim, tebi nije letnja, ti si tu frizuru furao i u novembru. Ja sam bio plav kad sam bio mali i ovaj, mnogo sam potamneo i onda kao, ajde kao, prije jedno da se vratimo dve korenima. Godine je bilo kaj se ofarbam i onda sam počeo tako i sad mi je zanimljivo. Malo sam roze, malo sam plav, možda budem zelen, crven, ljubičast, mada mi ljudi odgovaraju od toga, ali dobro, zelen, da bi bilo u skladu sa Miksa dolar znak. Pa da, ili beo sa zelenim dolarom ovde. Da, to je još bolje, to je još bolje, da. Eto, ko zna da nacrta dolar na glavi bojom, nek se javi od frizera. Reci mi, dobro, Miksa u tvom imenu, mislim u tvom tom nicknameu je jasno od Mihajlo. Yes. Dolar znak. A dolar znak je, to je kao, nije mi to kao zvanični, to je neki alter ego zapravo. Dobro. Pa to mislim da kao sad ono, dosta ljudi već zna od ekipe, to je bilo davno još, kad je taj Dolla Sign izbacio Free TC album, mi smo bili kod mene na Medaku i onda smo mi slušali non stop taj Dolla Sign, a ja sam u to vreme i snimao neki taj R&B, se vozio sam se nešto na to, i onda su bili u fazonu, a Miksa dolar znak, Miksa dolar znak, Miksa dolar znak, zbog te distorzije u glasu i to, i onda je tako, eto. To je tada fora, da. Dobro, pomenuj sad Medak, da si tamo bio. Jesam. I cijela priča već sa tobom ide da si ti non stop seljakaš, da menjaš studije, da si ti jedan večiti putnik. Jes. I jesi se napokon skućio? Nisam. Koji si nikad jesi ti? Uzelio sam se u gajbu pre tipa 4 meseca i tamo sam bio uzman, uff. To je to. To je to, plati se rentu napred, kao miran sam, sedim, uživam, ali prodaju stan, tako da selim stan sigurno. A studio nam je tu, baza nam je tu, studio ne poveramo dobro, više, stoji. Studio stoji i to se ne povera. A ja ću se seliti još sigurno, to mi je izgleda suđeno, karma, tako, nacrtano život, mi je tako, znaš, kao moraš da se seliti, da obiđem sve, ceo, da sam živio u svakom kraju u gradu. Da, pošto kao nisi iz Beograda, onda si ga ceo prošao. Ceo, da, kao. Znači sad si veći Beograđani nego da Beograđani. Ajde, molim. Ajde, malo pričamo o tvojim studijima. O mojim studijima. Menjao si ih, počinjao, kretao, prekidao i ovo sad si konstantan jedan duži period sa Forsom, je li tako? Pa da. Pa, šta da je bio razlog svim tim neuspesima sa prethodnim studijima? Pa ja bih to nazvao kao nekim ono učenjima. Mm-hmm. Pa ne, ja sam uvek grizao jako. Ja, jače nego što sam mogao ono, kad sam bio klinac i uvek ono, sebi postaviš taj kao cilj, ono, cilj neki iznad lestvicu, ono, i onda juriš to, zapravo, i jurio sam to konstantno, ja sam ono, cimo od starta, od kad sam došao ovde da studiram, znači 2012. da otvorim taj studio, odmah sam otvorio studio. Znači, znao sam Bovuna Koleta, ovaj, mog dobrog drugara, koji je bio reper tad u grupnoj terapiji sa, ne znam, Strukom, Ludim i Dadom, i onda oni su imali taj studio na Banovom Brdu, Ludi i Bone, i odselili su nešto, taj studio zatvorili su. I onda kao, ej, ajde otvorimo kao tamo ponovo nešto. I onda smo oni i ja to startovali sa Bling Bling, starim nazivom, mm-hmm. I onda sam ja bio na Battle-u te godine na Red Bullu, i onda sam počeo snimam studio sessione ovaj, sa svim tim reperima da dođu bacaju freestyle-ove. Međutim, izašlo je PD posle toga, izašlo je 5 sessiona naših i onda je 10 kanala počelo izbacuju iste 6 sessiona, i onda sam bio posledno dobro. Kraj. Odustajemo. I onda sam ja krenuo u tu neku Force priču, tad smo, tipa posle godinu dana od tog momenta smo oformili Force, ja sam studio preselio na Medak, na Gajbu, i to mi je bio, to je bila baš dobra era, jer kao imaš dnevnu sobu, imaš spavaću sobu, imaš studio. I kuhinju, i ne treba ti ništa više. Da, sve ne ja i mačka, i to je to. Ovaj, i tad je počeo zvaničnu Force, tad su došli, ne znam, Belly, Smiley, Jankara, Shani Castra, Tommy Gang su, ono, tad, cela ta ekipa, Kotež, ne znam, i to preko mosta tamo. I onda smo radili, ono, to izdanje njima, pa sam ja šljako nešto sa njima i, ne znam, Grasshopper je upadao povremeno tu nešto da radimo. I tako neka ta ekipa i dalje sa toga, ono, Red Bulla, te ljude koji sam upoznao tu. I posle toga, sam selio studiju jedno 4 puta, znači to je bilo lokalna Zvezdara i pa ovamo, pa onamo, ovde smo imali poplavu, ovde, znači, baš nismo imali sreće sa tom, ono... Kako se osjećaš, na primjer, u trenutku kao krenuo si, radiš, imaš svoj studio i postaviš sebi neke ciljeve i misliš kao to je to, ide se poplava. Je li boš u fazonu kao je li ovo moguće, ja ću se ovo da batalim ili kao je ne, sad ću bojem još bolje? Ja sam posle 3. puta se stavio u mindset, ono, fuck it.
to je to, moralo je da se desi, idemo dalje. Pa šta, poplava, poplava, uzmem, iznesem šta je živo, šta nije živo, doviđenje, prijatno, mislim, jer kao, ako gubim vreme u tom razmišljanju o tome, kao, jao, jebi ga, šta ću, ne, nego odmah se snalazimo, idemo, fup, u stan, snimaj, radimo. I dalje radimo. Tako da, ono, gledam da nađem soluciju najbržu, to je. To mi je sad main stvar, tako da nisam imao neke ono padove kao jao, i mislim, zna da te udari nekad, da sedneš i budeš u fazonu, uff. Je li ima kraja ovome? Sad. Da, ali znam da ima kraja. Mislim, sad smo se onako ustoličili fino tu i radimo non stop i u fazonu sam da samo možemo da idemo na nešto veće i veće i veće, ono, da više neće biti tih selidbi i svega toga. Jer ja sam iza dosta ljudi držao zajedno u studiju, pa s onim, pa ono, različiti interesi, neko hoće ovo, neko hoće ono. Znaš, i opet ne gledamo svi isto na tu neku stvar, znaš, ne mogu ja da očekujem uopšte od tebe da isto želiš to nešto kao ja, i ako smo ušli u šta god partnerstvo, da će to možda se završi ono, jebi ga svako na svoju stranu. Da. Kad si pomenuo sad partnerstva, gledala sam negde kada si govorio o tome da si ti baš ložiš na to da kao spašaš te ljude, da spašaš te vokale i tako dalje, i kao da ti uvijek bila želja da prosto ovde kod nas napraviš tu negde priču ljudi koji sarađuju. Da. Ali kao problem je što toga kod nas nema. I što i dalje ljudi imam sada mnogo više saradnje nego ranije, ali opet to nije kao što je preko. I šta misliš da je glavni razlog tome? Mentalitet ili... U pogledu da su, čega? Da ljudi iole imaju ideju, koliko bi ono prvo para napravili, svi zajedno, da radimo, da napravimo mrežu kolaboracija, znači, ono, veruj mi da bi prešli na to, znaš, nego svi gledaju da rade neke tezge, daj da uzmem ovde, znaš, ovo i ono, idem na hit, moram hit da imam, šta znači hit? Šta je? Znaš, mnogo se to opteretilo, te brojke, YouTube-a, pumpaj ovo, daj ono, znaš, ja nekako vidim, pazi, celo inostranstvo je bazirano na toj sceni koja je slušana i na platformama i vamo i namo, koja ima svoj taj fan base, znači nisu svetske zvezde, a imaju koncerte od po ono 20.000 ljudi. Zato što je to glavna stvar koja treba ovde se postavi. Svi ovde gledaju da ih svi znaju, da ih svi vole, da su mega, da imaju hit. Napravi ti, kreni start sa tom nekom baznom publikom koja će te sigurno pratiti svuda. 200, 500, 1000, ide dalje. I tim kolaboracijama širiš svoju mrežu, a i ovaj izvođač koji radi s tobom širi svoju mrežu. I onda se te to tek prepliči na sted. To nešto veliko gde možda napraviš veliki koncert sa prijateljima. Mislim, tako su ono radili ljudi godinama. Sad je malo problem što opet imate neke sujetice, opet kao da će on mene da pojede na ovome, da li on bolji, da li on lepši, da li je ovo, da li je ono, da li oni rade ovako. Znaš, nešto, ja sam ugasio taj mod. Mislim da su to dečije bolesti. Imali smo svi to kao rep, taj moment, kao oni su sranje, mi smo, znači, ono, taj mod ovako, click off i kao, ajde da vidimo šta radiš. Ajmo, znaš, ja sam s kim god pričam o muzici, kao, radiš muziku, radim, ajde dođi u studio. Bez ikakvog, ja ću tebi probam pesmu, brate, sad ću ja, znači, dođi u studio, ko zna šta može se desi? Znaš, ja imam izdavaštvo i ovo i ono, sve to što radimo. Znači, ko zna šta može da nastane, ajde da sarađujemo. I to je moja glavna priča i naravno da bi voleo to ko DJ Kelly što radi, ali je problem što, kretao sam par puta u tu priču. Znaš, i onda kao, jao, brate, ali ovaj mrzi ovog, znaš, a ovaj je so... Dosta egoizma i sujete. Ljudi, ajde da pravimo muziku, znači, ajde, ono, daj, super, snimite u dva različita studija, ne morate se grlite, se volite, ali ajde da napravimo projekat da ljudi koji slušaju budu u fazonu, ovo, šta se dešava sa ovom scenom, da mi pokažemo šta zapravo možemo, jer mi to više nije ni rap, to ovo sad sve je izmešano, stalno pričam da su vibe-ovi glavni, ono, znači, nema žanra, znači, sad svi koriste i 808 drum setove i dancehall i reggaeton i ovo i ono i house i sve to ono fuzija svega. Tako da mislim da samo treba da radimo i da se sklone te barijere i kao nemoj se opterećuješ da li će bude hit ovde, onde, da li će da prihvate na YouTube-u, TikTok-u, ono. Znači sigurno će naći svoju publiku. Publiku, da. I ono, sve što sam video od ljudi koji su uspešni je to da nisu stali. Znaš, i to je glavna stvar. I da nisu imali strah, znaš, ono, strah u nekoj minimalnoj dozi ti zapravo treba da bi te natjerao da radiš stvari. Da. Jasno. Ali kad se previše plašiš, to je već problem, a mi imamo taj problem. Da kao, jao, da li da radim? Znaš, ajde da uradimo. Mislim, znaš, era interneta, pesme prolaze, sve to leti.
samo ajde da pravimo. Znaš, jer ti kad uđeš bilo kome na Spotify, na Deezer, od bilo kog stranog artista, da. I kao, gde se pojavljuje, na kojim sve pesmama i tejpovima, to je lista, vrtiš ovako i u fazonu si ujebac. Dobro, mi nismo toliko tržište, ali ono, znaš, izvođači snime 3 singla godišnje, pa onda im je glupo da snime i 3 fita, a pozvani su na 17 fitova, znaš. Znači, sve to treba da se dovede u neki level, što mislim da sad polako idemo k tome. Menja se mentalitet. Zato što dolaze mladi ili prosto i ovi stariji su negde prihvatili? Pa i dolaze mladi i menja se, cela era je promenjena. Znaš, ono, mi smo bili opet ta era YouTube-a i toga svega, razumeš. Sad se sve to menja, klinci mnogo više provaljuju. I onda je sve to, i opet, izvođači mogu zarađuju, izvođači su počeli da zarađuju od platformi, od ovoga, od ovoga. Znači da nije samo kao, e, daj da ubodem hit i da idem da nastupam. Nego, okej, okay, isplativo je da izbacuješ album, isplativo je da imaš 10 ono, pesama na albumu i da izbacuješ 2 albuma godišnje. Znaš, kao, jer opet ta neka publika sluša i to se vrti i odatle izlete 2-3 hita i tako dalje. Mislim, to se to tako i rade. Svi u inostranstvu, mi smo ovde pratili sve te main hitove na YouTube-u. Ali i onda kad, i onda kad, uđeš, kad uđeš da vidiš odakle taj single, odakle ta pesma, da li sama, većina tih hitova su s nekog albuma od tih izvođača. Koje su povukle samo da ljudi slušaju dalje sve ovo ostalo. Znaš. Tako da mislim da je to zapravo ono glavna stvar koja je kao nova era, novi klinci, internet, brzina, sve. Da konačno se napreduje, znaš, kažem ti, da ljudi mogu da dignu pare i da kupe auto od svog, znaš, to nisi mogao kao reper pre 10 godina. Da, dobro, sad se vreme dosta promenilo. Znaš, tako da... A reci mi, kada si počinjao, radio si kao tonac, gde si radio kao tonac, kako je došlo od toga da radiš kao tonac, o tome nikakve informacije nisam... To je već, ja sam počinjao davno, ja sam 2008. počeo, a 2016. sam radio kao tonac. Dobro. Pa to je, ja sam završio audio video tehnologije na Višeru. Pozdrav za kolege i za profesore. Ne, stvarno bilo, ne, stvarno je bilo super, stvarno je bilo super tamo. I super ekipa i ti studiji i sve to. I ono, bio sam u fazonu, ajde da se zaposlim negde da vidim, znaš, kao šta... A uporedo si imao svoj studio? Studio, svakako. Studio, da. Ide to, muzika, studio to, mada nisam toliko snimao sad iz nekih svojih privatnih razloga i stvari, ono... Eto, ja sam se mnogo više tada opterećivo, šta će da bude, kako će da bude. Znaš, i onda je to sve zapravo moje odrastanje, znaš. Da. I onda sam uhvatio da radim i 2 godine sam radio, godinu i pol dana za tu neku firmu. Događaj je ono na Belom dvoru, u Crowd Plaza, u Hyattu, u Hiltonu. I ja sam mislio da si ti tonac, dođeš za mikser i kao... Zapravo moraš da napakuješ svu opremu pa da... Zapravo si krvavi radnik. Pa da montiraš sve, pa onda da namestiš, znaš, i onda... Godinu i po dana toga mi je oduzelo, ono, kao da... Previše vremena, sve, okej, to je lep posao, sve, ko stvarno hoće time da se životno bavi, je super, ideš i na festivale i vamo i onamo, možda da radiš svašta. Znaš, ali, ja sam... Odlučio se bavim muzikom. Meni je tad krenulo, tad sam počeo da radim s THC-om, radili smo njima 3 pesme, Lane i ja, ono, za seriju Zlatni momci, gde si pošao, i još 2, ono, za njom i morat ću da ostane. To je krenulo u studiju i onda sam kao, e, okej, okay, ajde, radimo muzika THC, je moj i ja izbacio sam 2 singla i ovo i ono, i kad je već to krenulo, onda kao, šta će mi, ne. A ti to bio prelomni trenutak jer si pričao o tome da uvek si bio stidljiv u fazonu, radim ja, ali to je nešto moje, da nikad nešto ranije to nisi eksponirao, e, ljudi, ja sam miksa. Je li u tom trenutku to bilo prelomno, da ti prelomiš i kao kaš, e, sad ja izlazim i ja radim za sebe i sve ovo sa strane, pa, boću briga? Znaš šta, nekako, opet, to je taj ceo proces odrastanja, ne znam koji je tačan prelomni moment, ali znam sad gde sam, znaš, i znam sad šta hoću i znam sad, znaš, tačno gde sam pošao. Da, i gde si pošao? Pa pošao sam da završim taj album i da, ono, pokažem zapravo šta je to, ono, što ja volim da radim, što bi volio da ljudi čuju, što, ono, mene vozi sad, što je neki, ono, eto, da dam neki deo svog života iz tog momenta, ono, znaš. Počeo sam da razmišljam o izdanjima kao o albumima za slike, znaš. Kao snimam u tom momentu, taj album koji će zauvek da ostane deo, ono, jer uvek pišeš nešto što ti se dešava, uvek je to nešto, da, godinu, 2, pre, 3.
znaš, sve taj period dok snimaš, ovaj, i onda sam u fazonu stvarno da, da mi je to samo želja da idem ka tome, da kao pravim izdanja, radim muziku, sviram sa, ono, evo sad, sad kraj meseca će da bude svirka sa, sa bendom, sa dolarima, Miksi dolari, ovaj, u Svaštari ćemo da sviramo i baš sam u fazonu, jedva čekam. Jesmo znači, pozvani? Pozvani ste, naravno, dobrodošli svi. Mislim da će da bude super, ono, dosta sam s tim momcima ovako svirao, džemovali smo i to, mene vozi muzika godinama, znaš, samo što je bilo, repujemo, znaš, tako će da, znaš, a sad je došlo da ljudi vataju ono što, što zapravo volim da radim i onda sam u fazonu, samo ću to i da radim. Da. A jel misliš da bi se pre snašao u celom to svetu, da bi zapravo pre sebe našao, da si prosto rođen u Beogradu, da si ovdje imao svoju kuću, da si mogao dođe da kažeš mama, tata, dajte pare, ja hoću studio. Mislim, ne moram ni mama, tata, dajte pare, ali kao da si imao mirnu glavu po pitanju toga, imam krov nad glavom, ne moram da se seljakam, ne mora ništa sa strane da me opterećuje. Pisao bi vjerojatno drugačije pesme. Da sam tako rođen, pisao bi drugačije pesme, vjerojatno. Ali razvojni proces ono, bi bio isti. Znaš, ali opet, šta znam, jedina, jedini problem toga kad nisi rođen u Beogradu je problem egzistencije, zapravo to što nemaš gajbu, što moraš da plaćaš račune, stan, dobro račune, svako mora plaćati, ali mora plaćaš stan i sve te stvari i onda je tebi prvo što moraš da platiš krov nad glavom, pa onda ideš sve dalje. Sve dalje. I onda jeste to malo, znaš, kočnica, ono, znaš, kao da moraš prvo da brineš o tome, pa znaš, bilo bi mi sigurno lakše da, da su mi bili ovdje i Keo i Ćale i da smo, ono, znaš, kao svi zajedno super, ali nije bilo tako. Ali sam zahvalan stvarno, ono, Kevi sam zahvalan stvarno, ona se izborila, ona mi je pomogla mnogo, ono, i uvek je tu, tako da sam njoj zahvalan stvarno za sve, ono. Da nije bilo nje, verovatno ne bi bilo ovako. Jasno. A, reci mi album, pomenuo si. Jel ima neke predviđanja kada će to da izađe, kako evo, pričam šta? Evo, pričam s Drake-om. Ovaj, pa, ja sam rekao sad jul. I evo, reću sad jul, pa makar ono, ne znam šta se desilo jul. Saradnja na platformama albumu, jel imaš? Će biti jul, aha, sigurno. Znači, spotovi, tu se koči jurnjeva sa sponzorima ovim onim COVID-19, 20, 27, 75. I onda da vidimo sad gde smo. Ovih dana se to sve dešava, evo čujem se sa ljudima, sa tim, tim za, za, za video i sve i onda ćemo da vidimo gde smo, ali na, u julu na platformama. A recimo, jel imaš nekih saradnji na, na albumu? Imam, Suril je tu. Dobro. Ovaj, on je upunio jednu finu baš traku i Džimenik sa njim zajedno, znači nas troje smo na pesmi. Ovaj, Regis je radio tu beat, imam dosta producenata zanimljivih, ono, te moje ekipe, Lane je radio dva bita, Bone & Skin je radio dva ili tri bita, Trnap Sounds radio jedan koji sam slučajno nabao, ono, došao sam kod njega i kao, on mi pušta bit na 80 bpm-a, ja dižem na 120 i kao, hoću to. To je to. Hoću to. Dakle, da mi je što se tiče toga i bit će još ne, evo sad smo kao, lomimo se i neku pesmu s Viklerom koja je disco, koja je super, znači, ono, baš volim tu draku, ali bi je možda preizbacio kao single s njim, leto i to sve, nego da je stavim na album, koji opet ima, a, koji je malo dark, malo ima R&B-a i ima malo afro, afro-a, negde tu između svega toga, ono, gde sam ja rastrzan non stop. I onda sam upoznao, ok, znaš, sad se to, pa ne znam, još kao, bit će još neko sigurno od gostiju na albumu, ali da vidimo koji je track list final, to je sad. Da. Jel više voliš da radiš muziku ispred kamere ili sve ono što radiš iza? Ispred kamere, definitivno. Na stage-u, daj samo mi, daj binu. A zbog i, adrenalina ili našto drugo? Pa volim, ono, znaš kakav je to osjećaj. Pa volim! Pa volim! Ne, ali stvarno osjećaj je nerealan, znaš, znači kad ljudi pevaju s tobom, kad ljudi ono, znaš, kao ti radiš nešto i oni ti svi gledaju i slušaju i kao to ih radi, ono, i ti osjećaš da dolaziš do njih, to mi je kao, ok, studio je super, ja volim studio, volim da se zatvorim. Znaš, nekako mi je balans to kao divljanje i ovo zatvaranje da. U studiju, ali ako me pitaš da do kraja života da mogu da biram da ću budem u studiju ili ću da budem na bini, izabrao bih da budem na bini. Jasno. Jasno. Pa jasno mi je zašto. Voliš kamere, vidi se to, osjeća se. Odmah. Pričam ja idem malo kad smo tu kod studija, opet.
kakve trače, mislim, šta si tebi, tebi prolazi brda ljudi kroz studio. I nije samo rap i trap scena, tebi prolaze i umetnici, ne znam, Kija Kockar, koja otprilike nije, ne pripada tom nekom svijetu koji bi, znaš. Kija Kockar je underground rap, zapravo. Zapravo, a skriveni. Pa pričaj malo šta se tu dešava, kao s kim voliš da sarađuješ, neke blamove, nešto, pričaj nešto zanimljivo iz tog sveta. Nešto zanimljivo, pa joj, pa bilo je tu svašta, dok smo bili u Cara Dušana, to je bio ogroman prostor, studio je bio ogroman, i onda je non stop, znam kad su došli Miha, kad Safura i Dinzo iz Slovenije, Atlas Erotika, i kad Safura je bio u fuzonu, brate, ovo je ko u LA-u, kao, mi snimamo spot u jednoj prostoriji, u drugoj prostoriji je ono videoprodukcija, treće, ovamo studio, ovi piju ovde u dnevnoj sobi, igraju Sony, razumeš, ono, ovamo se snima pesma u studiju, znaš, i ono, tad je dosta stvarno ljudi prolazilo, tad je bilo ono non stop, kao autobuska stanica. A što se događa tiče, najviše pamtim ove, posle mojih promocija, žurke, to je bilo najluđe uvijek. I onda budeš u fuzonu, kao, idem i kao, ko su sad svi ovi ljudi ovde? Gde su ovi ljudi našli? Znaš kao, otkud ja ovde? Jedno mi se desilo da stojim u dnevnoj sobi i kao, tu je bio šank, ovde je bio trosed i ovde fotelja. I sad dva lika sede na trosedu i dva lika sede za šankom. Ja stojim u sredini i ovde stoji moj logo, ono, ogroman svetleći. Ja vidim da me oni svi nešto čudno gledaju. Ja sam pozvao, braćo, a znate vi gde ste, kod koga ste i šta radite ovde? Oni kao, a ovo je tvoj, oni ni ne znaju otkud tu, razumeš, jer to je ono, znaš, kao dođe ovo i s ovim, ono i s onim, ovo je doveo brata od tetke, ovo je doveo onog, znaš, jedno misli, pa Andriju i ovo, prvi put kad je bio u studiju, Andriju i ovo, ja nisam imao pojma ko je čovjek, mislim, ono, posle sam tek skonto i upoznali smo se, pa smo uradili i tu pesmu Glasine, Og i ja, ovaj, i ja ulazim u studio i vidim neki ljudi tu sad, ono, nekoj svetlećoj treši, pa ne znam, mislim da je mala Tara bila isto, i svi su nešto šareni, a ja do tog momenta uopšte nisam ispratio da cela ta scena YouTube postoji sve to. Sam bio sam, i oni kao, brate, pa to ti ovo je, a ovo ti ovo je, ovo ima se. I oko, aha, okej, moram da vidim te ljude sve. Očekajte, pišem. Tako da, svaki, razni ljudi su stvarno prošli i svašta je bilo zanimljivo, Kija Kockar je držala 4 sata koncert. Ovaj, to je bilo. To je bilo baš ozbiljno. Svaka čast na snazi, Kija Kockar, svaka čast na izdržljivosti. Ovaj, bili smo, bio je karantin, ono i kad su nas zaključavali, onda kao moraš da budeš od 12 do 7 ujutru kući, u 6 se puštaju penzioneri da idu sa njih 200 ovaj, zajedno u prodavnice, a onda puste i nas malo. Ovaj, i Kija je došla u studiju da snijamo pesmu ili da radimo melodije za tu njenu traku. I onda sam ja vezao mikrofon i onda smo krenuli da puštamo bitove i onda je ona krenula da drži solistički koncert, tu je divna bila ovo, njena drugarica što piše tekstove. I onda su njih dve tu sedele, Kija je pevala 4 sata, ja sam otišao malo u dnevnu sobu, odremao pa sam se vratio i tako odno... prošetao po studiju. Ali da, to je, eto, odvajam solistički koncert Kija Kockar u kao najdrži iskustvo. Da, kao ko je imao private Kija Kockar koncert 4 sata. Niko. Miksa. A reci mi, s kim ti od njih, eto sad ti pomenuo Taru, Andriju, ajde da se baziramo malo tu neku mlađu populaciju, sa kim je od njih najlakše raditi? U smislu da sluša i savete i ako je onako svoje glupo je u fazonu, ne, imam ja svoju politiku, pa, prosto je... Vole da slušaju, svi vole da slušaju, svi vole da čuju, to mi se i sviđa kod ove generacije. Mlađi. Što svi vole da dođu, a šta ti misliš, a kako, aha, možemo ovako, Andrija je super momak, Andrija je, mi smo snimali tu pesmu, ono, znači 10 sešena smo radili do kao, e, hoćemo, ajde da naš, ajde dignemo, ajde spustimo pesmu, ajde ovo, ajde ono, i on je stvarno se cimo i probao i sve dok nismo našli tune, ono, i tako da, voli, mislim, kogod je, kogod hoće da radi, ja sam, ono, mislim, sad mi je trenutno najomiljenije da radim sa Nađom, ona još, ona ima jedan singl, to je naš novi izvođač, ovaj, koja stvarno, ona ima 19 godina i studira jazz akademiju i ono, peva i svira klavir. I ona dođe u studio sa ono, 3 huka i 2 strofe na 5 bitova. Znači, ja imam ovo, ja imam ono, ja sam stvarno odlepio da takvi klinci postoje i ono, znaš kao, ti im samo pomažeš. Da. Znaš, oni već znaju šta će. Znaš, i to mi je super. Tako da, kogod da je oran za rad, mi smo tu.
A je bila neka saradnja za koju si bio u fazonu samo da se ovo završi, nikad više? Pa bilo je dosta, stvarno. Ne bi da imenujem sad ljudi i to sve. Bilo je dosta tih nekih cimatanja, ono, 3 meseca jurnjava ni zbog čega, znaš, i ono, ljudi koji su u fazonu, mi smo zvezde, a vi radite za nas, i tako dalje. Jeste, zvezde ste, ali plaćate i hleb i, znaš, ono, možda vam u lokalu daju piće džabe, ali i to biste trebali da platite, ako ste već zvezde. Ovaj, tako da, sa svim ljudima s kojim nisam imao dobru saradnju i s kojima mi se ne sviđa da sarađujem, uopšte niti komuniciram, niti ću da sarađujem, niti ono se obazirem na to. Kažem ti, gledam sve te ljude koji guraju napred. Znaš, jer ako se okružuješ ljudima koji su u tom nekom fazonu kao, e, nećemo mi ova, mi ovo, mi ono, ne, uđeš u ti u taj, u tu energiju, u to raspoloženje. Ako si okružen ljudima koji hejtuju, uđeš u to. Znači, meni se to dešavalo da kao odim, budem ovakav pa onakav i sam sa sobom sednem i kao čekaj bre. Ovo nisam ja. Znači, onda kad se oslobodiš ovih ljudi, onih ljudi, ovoga i onoga i vratiš se, onda tek skapiraš, e, neću s ovim jednostavno. Znači, a ima super, stvarno, više bi se ono, okrenuo ka tim super saradnjama i ima, dešavalo se stvarno da se bi ono saradnji, ne daj Bože. Ali kapiram da ja nekom nisam lego. Mislim, znaš, nije sad... Ja sam ekstra, vi ste užasni, da. Znaš, i to je ozbiljna stvar. Ja 100 puta sam u fazonu, brate, bolje da ne radimo nekome, znaš. Jer kao, mora da se desi nešto između, ako sam producent, ako sam, ono, ako ti pravim melodije, ako ti pravim tekst, ako nešto, znači, mora nešto da klikne između nas da bi se to, da bi to da, dobro bilo. Da bi se bilo. Desilo to što to... Znaš, jer ako je to kao strictly business i ovdje to ne funkcioniš, u muzici to ne funkcioniš. Jasno. Znaš, ne, u nečemu drugom, da, ono, ja tebi treba izgledam kuću, pa ti imaš pare, pa ovo, pa ali ovo kao, treba da napravimo nešto, pišem sad tekst za tebe, pa ja tebe treba da upoznam. Mi mora da možemo da sedimo zajedno. Znaš, a možda ja nekom nisam legao kao, brate, ovaj me ubio u studiju. Znaš, imam ja te svoje momente da kao smaram ljude kao, aj pono, pa dobro je, aj pono. Ne, vjerujem da nije. Neko voli, neko ne voli. A reci mi, koga bi od sad tih mlađih izvođača koji se pojavili, koga bi izdvojio kao baš opasno dobrog? Uff. Kao baš opasno dobrog mladog izvođača? Da. Albino je ozbiljan. Albino, ljudi još ni ne znaju. Ono, da, naš, dobro, on je dečko totalni sluhista, verujem da on čuje sve nešto sve što... Sve to okej, okay, ali on sedi i radi. Ja i on se poznajemo ovako, desi šta imaš, šta radiš. Ali od svih ljudi koje znam, znam da sedi i svira, i radi, i peva, i ono, to je, znaš, to mi je stvarno... Mislim da on može da napravi ozbiljnu priču sa tim nekim, ono, neki moderni Dino Merlin vibe. Znaš, uopšte ga ne gledam kao rap, ono, rap, ono, da, znači, on, taj, ono, skroz, ono, ima taj bosnijan etno moment i, ono, znaš, kao srećno, nadam se da će, ono, ljudi da klikću tek. Ovaj, ko mi je još zanimljiv, čekaj da razmislim sad šta je izlazilo, nemam pojma, ne mogu da se setim sad. Šta je od domaćeg izlazilo dobro da sam se oduševio? Oduševio sam se na Coju iz Kurtoazije i Indođiju na Drugare, to su otkinuli. Indođija isto, ono, puf, eto, Indođija seče. I Indođija repuje bolje nego pola ovih repera. Kao već standardnik na sceni. Znaš, a ti dalje omiljeni Bubo Koreli, jel tako? E, pa Bubu... Ili se to malo promenilo? Pa ne, znaš, ja sam pričao to kako me Buba oduševio tad, ono, da, na Basivitiju i to. Oni su otišli neki drugi... Pravac, oni da. Oni su otišli na neku 10. stranu, oni momci, ono, gledaju neke druge stvari, razumeš, ono, znaš, tako da, i opet to je deo biznisa, to je, znaš, ono, jednostavno dođeš u neki moment kad ono, hoćeš ovo, znaš, neko će svirat s bendom, neko će da radi ovo, neko će da radi ono, svako radi svoje, ali da mi, on mi je bio ono ozbiljno iznenađenje tad kad se pojavio, znaš. On je baš bili svi ufuzno, grmi. Znaš, sa tim ono, flowovima ludim i to, on ima flowove te bolesne, ne znam ko još, ne znam, ne mogu sad uopšte, Zoza je dobar, on je R&B, ono, ali baš dobar. Ali, ono, to je to otprilike. Znaš, sviđaju mi se ti ljudi koji ne zvuče kao ovi drugi. Da, autentičnost. Znači, jer, brate, dokle?
naš taj bit i svi pevušimo nešto i kao svi smo depresivni. Nismo. A reci mi, ali... A niste ni vi. Znaš, ono, mislim, to je trend, to je kao što je kod nas bio trend repčina, razumeš, šta je bilo. Mi smo se na to, do sad je sve kao, ja, mnogo smo tužni, oprosti mi majko moja. Znaš, brate, ono, no, man. Znaš, samo bi volio da se ljudi voze na ono što su oni. Znaš, i kad, znaš, Zoza, bre, čovječe, peva taj Arim, bio se loži na to, se seče na to. Razumeš, ko što se Albino, ono, seče na taj klavir. Znaš, i to mi se sviđa. Ko što im dođe, ja stane, kad ti stane ovako, viš da je, ono, mala reprka, profuzonu. A? Znaš, kao. I to je cool, to je baš cool. Znaš, takve ljude volim, ono, da budu... pa dobro, neko ko se loži na ono što stvarno jeste on, a znaš, ne na ono što bi drugi voli da taj neko jeste. A gomila ima artista koji izbacuju nešto kao, e, to je sad trendom. To je da. Sad, ovi pevaju ovo, aj mi da pevamo ovo, ili ovo, znaš, to mi je malo... A recimo, mladi producenti? Pa, ko... Jel se pojavio neko čiju prostoradnu pa, etiku ti poštuješ? Pa kako ne, ima ih ono gomila, mislim, ja ću sad Cigani hvali svoga konja, ja ću po mojima, Lane. Regis, trenutno najviše radim s Regisom, mislim, on nije baš mladi producent, ima 30 godina čovjek, ali mislim, mladi je, nije kao, ono, nema 16 pa kao mladi producent, ali mislim, momak. On je podgorički producent, on mi je radio Punko Brod i sad je radio sa Jimmy Kisuki i stvar... sa Jimmy Kisuki... i Sukijem. Mislim, da s njim ono, baš imam super saradnju, evo radimo još jednu za moj album, ono, to privodimo u kraju i dosta s njim ono, šljakam. Regis je stvarno ono, naš kao ono što treba da bude producent i mislim što se tiče odgovornosti, što se tiče ono, radne etike i svega toga. Naravno, ono, dosta sam radio eto sa Lanetom koji mi je, ono, mislim, od kad je došao ovde smo, ono, držali smo studio zajedno i ono. Bone & Skin isto, koji je opet moj drugar kog znam od 2008. od kad sam prvi put bio ovde, znam se s njim. Ali opet on se meni sviđa zato što ima taj, on je radio Avione, on ima taj neki svoj zvuk, on je radio dubstep i bio je baš uspešan u dubstepu, ono, to su milioni streamova i ono, gledanja na YouTube-u i tako dalje. I onda je ono toga, pre toga je radio rap, pa je onda toga počeo ponovo da pravi bitove, znaš, i onda mi je to cool, što kao, opet neki novi sound, znaš, ono, ne znam, od tih underground ljudi ko Vajzla je ozbiljan, ono, njega isto znam 100 godina, ali ono, on ima ozbiljne udarce, znaš, znači, jeste to trap, ono, ali kad udari njegov kik, znaš, udarite tu. Znaš, e, to je fora, to ja gledam kod ljudi, ono, Luxone, ono, Space Shuttle čovjek, stvarno, ima dobrih. Mislim, sad stalno zaboravim i stalno kad završi se emisija, ja budem u zonu, ja, nisam rekao ovog i ovog, ali eto, zvaće mi u neku drugu, sledeću, kod vas ili nešto, pa ću sad da se kao, e, ima i ovi, ali stvarno da ima super, producenata ima, ono, i da se sve više i više, ja sve više radim s muzičarima, znaš, sad mi je to, ono, ušli smo u tom, daj gitaristu dovedemo, daj da bubnjara, basistu, trubača, tako da... Što se to promenilo, što si to počeo sve više da praktikuješ? Pa zato sam ušao u taj svet, znaš, nisam ja, mi smo, kažem ti... Bolje doživao, prosto. Mi smo bili reperi, znaš, pa bio je taj, ono, barijera, mi smo rap, ovi su, mislim, pričamo o nekom ranijem periodu, posle toga sam se ja malo izgubio, nisam radio, pa ovo, pa ono, i ostalo, ali sad, kad sam kao ponovo rešio da budem baš aktivan, znaš, bilo ko od velikih producenata muzičara radi s muzičarima, mislim, znaš, ne mogu ja da znam da sviram i klavir, i gitaru, i bas, i bubanj, ono, da sve to što sam zamislio, ono, naš, i onda kao, daj da dovedemo čovjeka koji se time bavi. I zanimljivo je, zanimljiv je taj proces pravljenja, znaš, on ti uvek naučiš nešto, znaš, i to mi je super, što učim, sve vreme učim sa tim ljudima. Da. Znaš, nisi ono, ne stagniraš, nego si non stop sa nekim ljudima koji kao, ej, aj si čuo ovo, jesi vidio ono, vidi ovo, probaj ovo, slušaj ovo. I to je glavna fora. Koja tvoja pesma ti je najdraža i zašto? Uf. Najdraža? Da. Ja. Teško je, baš i teško, mislim... To sve moje deca. Ne, onako, znaš koju mnogo volim pesmu, obožavam tu pesmu, kao, mislim, sramotan je moj vers.
I to je sve presmešno, ali Jopa, Rasta, ja letimo. To je, ja sam otišao, znači, Rast ima MySpace, ima neku sliku gde vozi skate, ovako, ono, znači, gde radi neki oli, nešto. Ja sam po sporku, brate, ajde, radim neku muziku. Ajde. I mi klinci, otišli smo u Golubarnik, ono, kod Rebija je bio studio od Golubarnika, moj Golube Rekord, sa ono, gluva soba i ceo fazon. I snimili smo to za 3 sata, mislim da nas je koštalo 20 eura. Slagaću te, Rasta je odsvirao bit, tu ono, pa, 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 pa. Napisao refren kao ja pišem vers, Jopa piše vers, izašao napolje i vozi se, ono. A, nisam voleo tu pesmu godinama, mislim, ne kao nisam voleo, nego mi nije bila omiljena uopšte. Znaš, kao nije mi bila u top 5. Jer kao to su ono, ali, klinački početak. Desilo se da kao ljudi kao, brate, ja sam to slušao u osnovnoj školi, ja sam to slušao u srednjoj školi, ja sam to slušao u ovom mjestu. I onda ja budem u fuzonu, okej, okay, kao zapravo je to imalo tad neki influence i ono, ljudi to i dalje pamte i kao, a, brate, mi smo bili na tom nastupu ovamo u akademiji ili onamo gde su te bile tad stvari. I zapravo mislim da kad bi vratio vreme tamo sad, da jeste to pokretač kad sam se ja naložio da radim muziku. Znači, ja sam došao na rođendan kod drugarice i ubacio disk na kojem je bila pesma i svi su bili u fuzonu, kao, ti, znaš, i trebalo je meni jedno pola godine da se smislim da to izbacim na YouTube, znaš, i onda kad smo izbacili na YouTube, kao, 300.000, kao, šta? Znaš, ono, klinci, ono, kažem ti, ja sam imao 15 godina i opet imao 16, ono, znaš, ne znam, nastavno kako imam 19. Ali je to, sad mi je draga, samo zato što, eto, kao, ljudi se sete kao, e, to mi je period, mi smo bili na ekskurziju, vamo i ne znam šta, te neke priče se konstantno... Ko pripolju bac, da. Znaš, volim Punko Brod, volim avione, volim sve ove što sam radio trake do sad. Da, svakako. Dobro, on ima neku sentimentalnu vrednost, definitivno. Da, znaš, i Punko Brod mi je drag, zato što nekako, ja sam tu pesmu uradio u 5 ujutru. Znači, u studiju snimio sam taj hook, ako me nisi pepe, ta-ta-ta-ta-ta. I bio sam u fazonu, okej, okay, sranje. I odem napolje. I spavam kući, ono, vratim se sutra u studio i došao Mića, ovaj moj drugar, pozdrav za Ćometa, ovaj, koji je bio u fazonu, brate, okida. Ko okida? Ja kao, pa, možda i nije loše, znaš. I onda sam ogijac imao tu, ajde da radimo to, ajde da radimo to. Ajde, oćemo. I ostao taj projekat, blejalo tako jedno 20 dana. I on je došao u studio, i onda smo jedno večer samo tk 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 za sat i po vremena. Ja sam imao refren, on je otpevao taj isti hook. Pap, snimio svoju strofu, ja svoju strofu i kao, stvarno, kad izašla ta pesma, ja sam sedim, na Dorćulu sam negdje sedeo, kao prolazi mečka, ide. Ako me nisi, bebe, prolazi oka, ako me nisi, bebe. Ja sam u fazonu, šta? Jel, realno? Vrh, mislim, znaš. I od tada su krenuli zapravo ljudi da primećuju, e, evo ga opet miksa, vidi, ovo je dobro, znaš. Jer ono, nekako avioni su prespavani, znaš, te neke stvari su prespavane, neki su okej, prošli, neki su prespavane. Mislim, meni opet svakako bolje idu streamovi nego YouTube pregledi, zato što opet nemam kontinuitet i tako dalje. Ali eto, kao Punko Brod je prošao super i mislim da će album tek da prođe super. Pa vidjet ćemo. A reci mi, jel ti misliš da si se malo makao od negde toga što tebe ljudi stalno doživljavaju, odnosno opisuju kao evo ga mekani miks, kao meki trap i to je se malo sklonio od toga, su malo kao već sad skontali šta miksa želi, jel, šta miksa mix, je. Mekani ono, svašta će mi da pomisli. Kao, sečemo to, sve je okej. Okay. Pa ne, ja sam vajbovao na taj neki mumble, ono, znaš, kao sad sam bio lagan, znaš, sa tim pesmama, ali mislim da ko me zna, zna i ole ko me zna da nije mekani miksa. A dobro, su sad ljudi shvatili nekako ta šira javno, sad opet imaš malo uvida, prošle dosta pesama. Jeste, pa dobro, da, kao da postoji, nije... ja još ljude, izvini, zgađao sam te, još ljude upoznajem sa tim da kao mogu i da pevam i da repujem i ovako i onako. I da ne mogu da uzmem jedan pravac, ne mogu jedno te iste matrice i jedno te iste stvari, to sad ne. Da. Znači, vozi me UK garage, ovo, ono, drill, šta god mi se radi u tom momentu, daj, ajde. Znaš, i to mislim da treba malo ljudima više, jer kao uđeš slušaš avione koji su ono trepčina i koji su skroz drugi vibe, onda pustiš
punk rock i kao aha, onda pustiš treću koja je dancehall i onda kao aha, znaš, i malo treba ljudima, znaš, svako nalazi tu nešto opet i tu nešto svoje. Da. Svako se vezuje za ono, znaš, šta njega najviše radi, znaš. Da. Tako da, ono, mislim da me, da me još uvek upoznaju, ono. Da, ali dobro, makli smo se tog početka. Jesmo, ono, i live sa bendom, ono što kod Anđeline i une u emisiji, tad mi se dosta ljudi javilo kao, ti znaš da pevaš? Znam. Pa vidite ljudi. To kao, valjda, kao... Zašto radi muziku, otprilike? Bukvalno. Tako da to mi je bilo, mislim da i to dosta uticalo, znaš, kad su ljudi... Dobro, možda su to tek doživeli zapravo šta ti sve možeš sa svojim glasom. Da. Jer si tu izašao iz onoga što je bio tvoj, ajde kažem, okvir od onoga što su... A što najcenije nisu vidjeli ono 30% zapravo šta mi radimo sa tim live-ovima i ono. Jasno. Jer jedva čekam, sad ovo kraj meseca, vidit ćemo, to će trajati do 10 uveče, tako je neki, bar za sad. Što se dogovaramo i to je ono neka poludnevna, polunoćna varijanta. Ja dočekam da zgazimo stage i da može da bude noćna svirka, znači... Ali bit će to sve tek ono, mislim, prepoznato. Znaš, da se opet ceni live. Znaš, u jednom momentu se izgubilo to uživo nastupanje i sve to kao sve nešto... A misliš da je korona sad doprinala tome da se live opet ceni jer su se ljudi kao skontali. E pa mi to u stvari volimo i to nam fali kao taj živi osjećaj. Pa mislim da I ljudi prosto i publika i autori, izvođači. No, apsolutno, mislim, znaš, kao... Možeš misliti ne pevaš godinu dana sad i kao odeš u klub da pevaš tezgu i pevaš na playback. Naprimjer, pa mislim da to izvođača uopšte ne radi, ono, tek ga ne radi, znaš, a opet publika jedva čeka, znaš, i publici se otvorilo mnogo toga, mnogo ljudi je blow-upovalo za vreme karantina i ono, znaš, kao svašta se desilo, znaš, i onda ljudi će imati verovatno ogroman izbor kad se, ono, prođe, da. Valjda će sada prođe. Znaš, kao kad sve ovo, valjda je prošlo, ne znam šta da kažem, ali da, mislim da kao sad, evo, otvorit ćete klubove i to malo bar, da ovo leto malo živne, prošlo je bilo, onako. Saradnja Sladoled, pesma Sladoled, kako si ti zadovoljan, kako sve to prošlo? E pa cool. Mislim, dobro, ti si verovatno uživo u tome, s obzirom su tu sve bili tvoji ljudi sa kojima si radio, tako da... Cool. Ali kako se tebe oko čini, kako to publika prihvatila, kako si ti zadovoljan? Pa onako, znaš šta, žene su oduševljene, muškarci su zbunjeni. Kao, brate, še sam taka, pevam, kao... Ups. Ali šta da radimo, nama su želje da žene ciljna grupa, šali se. Dobro, iskreno. Dobro, svakako, da. Ali, Sladoled je, znaš šta, ja sam snimio to, Ned se uradio taj beat, gledali smo nešto u studiju i ja sam snimio to solo. Ima i to EP, to je izašlo na platforme kao EP. Spot je za remix samo na YouTube-u, a na platformama EP. I tu ima ta moja prva solo verzija i onda kako su reperi dolazili su bili u zonu, ja brate, mogli smo ovo zajedno, brate, draknemo. I onda je kao, pa ajde. Znaš, i onda svi, i onda su došli, tad su došli Atlas iz Erotika iz Slovenije i onda smo snimali spot tamo u studiju i Miha je došao zbog onog toga da radimo. Pre toga smo mi bili u Sloveniji baš sa njima. I super, to mi je baš fina saradnja, ono, mislim, dosta, većina ljudi sa te trake mi je ono, i dalje su mi super otaci i dalje sarađujemo i ono. Znaš, tako da, cool. Dobro, prošlo. Znači, ispunilo ti očekivanje? Pa ono, da, s obzirom da kako se sve desilo i koliko je kasnila ta pesma, pošto ta pesma trebala da se desi na leto, a desila se u septembru. I onda ide čuvena rečenica, Sladoled je uživanje za svakogodišnje dobu. E, jeste, da, to sam i zaboravio sad, sine, kako si sve, strašno. Dobro priprema. Istina. E, sad moramo da se dotaknemo jedne teme, bez koje, ja mislim, ime Miksa ne može da prođe. Ja, to je tvoja bivša devojka. Ne, molim. Ali moramo malo, moramo. Yeah. Ajde, kad pričamo o muzičkom delu, njena pesma, kako se tebi to sviđa? Odlično, Marta Kristina radio Matricu, odvali, ok, radio Melodiju, svaka čast. Ona? Super. Reci mi, s obzirom da si negde pričao vama kao prelepa katastrofa, šta je to u vezi vas bilo prelepo, šta je to katastrofa? Uf, joj, ne znam, throwbackovala si me mnogo. U ono... Koje ovo ne želim, pozitivno kući. Ovo je kao na onom poligrafu tamo, kao, a sad kaži. Pa znaš šta, nekako,
stvarno što se tiče tog odnosa sa njom, ups and downs, mislim, ko veze. Znaš, to što smo mi kao bili na internetu, ono, to sad desilo se da je bilo, prošlo, videli ljudi, ja stvarno ono u fazonu, mislim, možda i dobro što si me pitala, jer kao stvarno sam u fazonu da nemam ništa, znaš, kao ljudi očekuju ti ćeš ovo ili ono za da. Nju, ili za... Znači, ja stvarno želim svu sreću njoj, ali stvarno, znači, kao i svim ljudima, znači, naučen sam tako, pa tokom godina gubiš taj ono da želiš ljudima dobro, e onda kad ponovo kreneš da se restartuješ, stvarno želim ono sve ono super i njoj i njenoj celoj toj priči šta god, dok čega god sam imala neki sa srećom, stvarno, to je iskreno moja želja. A jel misliš da će ljudi ikada prestati da vas dvoje posmatraju ono, jer uvek kogod pomene nju, uvek ide propratno Miksa i kogod pomene tebe, uvek ide propratno ona. Jer evo sad dok sam spremala emisiju, znaš ko s kim god da pričam i pomenem tvoje ime i onda ko uvek bude kao, aha, da, on je bio i sa kontrakulturnom. Uvek se negde to... I sa kontrakulturnom, šta je to trebalo da znači? Ovaj... Kako mora druga informacija koja to je još jedna koju znam. Ovaj... What? pa u mom okruženju se to ne dešava, što je najcilje. Dobro. I s ljudima onako s kojima sam ja i svi ljudi koje, iskreno, naš, baš, jeste to bilo, mislim, mi nismo zajedno već neki da. Duži period, ne znam, ali već ne, ono, stvarno nisam okružen tim ljudima koji će da budu i koji me ono uopšte kao po tome kao nešto kače, mislim. Da, definišu, jasno. Ja sam imao i duže veze i ono ozbiljnije i ne znam šta sve, razumeš, pa me niko i dalje ono, znaš, kao, i da, ali opet me znaju neki kao, e, dečko od one moje ortakinje. Znaš, to sad što je ona, znaš, kao u medijima i ovamo i onamo, to je... Ali bi ponovio opet neku vezu, tako da bude veza na internetu. Jel misliš da ti je to mnogo donelo, da ti je to mnogo odnelo, ali bi ponovio opet celokupno to? Mi smo se vozili, ja mislim da smo se mi samo vozili na to, da to nije bilo... Znači, ja nisam imao neki cilj, kao, e, okačio sam sliku svojim, da je svojim, i ranije sam kačio slike sa devikama, mislim, da. Znaš. Uvijek ženi budu u fazonu kao, nećeš da okačiš sliku sa mnom? Pre ili kasnije okačiš. Ovaj, ali stvarno, ono, to je bilo kao, ajde, kao, kače. Da, pa dobro, i ona je poznata i ti si poznat, prosto bilo je negde normalno. Ma, znaš, opet, nije, mislim, s moje strane stvarno nije neki viši cilj kao sad, ne znam šta, kao šta, mislim, šta opet možda dobiješ. Da. Od toga, kao, znaš, kao ljudi kažu, jao, slatki ste, mislim, kažu mi kad me vidim na ulici ovako slatki. Znaš, ono, ne znam, ono, dosta se poremetilo to posmatranje tih stvari, znaš, kao zato možda neko i veže to, kao, jao, oni, znaš, jer svi očekuju da je neko s nekim iz neke koristi. Koristi, jasno. U bilo kom odnosu. I onda je to malo kao, a, jesi vi kačete zbog ovog ili ono? Ne, brate, bilo nam je super, vozili smo se i kačeli smo se. Mislim, to je. I to je bilo to. To je to. Jesi zaljubljen sada, ili imaš nekog? Jesam. U muziku. Majke mi. Kad pričamo o ženama. Ovde mi radi, kad muziku radim, ovde mi radi ponovo. Leptirici. Leptirici. Da. A kada pričamo o ženama, Beograd je raj. Ne, stvarno. Znači, moj mali burazir kad dođe iz Slovenije, on ne može da veruje da uopšte takve žene postoje. Šalim se. Ali... Povodite Miksa u šetnju, da vidiš znamenitosti Beograd. Ne, ali stvarno, toliko su nam lepe žene i toliko je sve lepo u gradu i ono, ne želim da se zaljubim. Želim da gledam ovako kako je sve lepo i da budem solo kao što sam solo stalno. Ne, fokusiran sam, znaš ono, fokusiran sam na svoj rad i to. Nije mi se desilo, stvarno mi se nije desilo. Da sam se zaljubio, da sam ono, znaš, ono, upoznaš mnogo devojaka i ljudi, ono, znaš, kao, svašta, izađeš s ovim, s onim, tralala, ali nekako već kao pređeš tu starostnu granicu kad kao ne ulaziš u stvari zarad kao, e, kao, hoću se zezam ili ne znam šta, meni je sad stvarno main fokus muzika i sve to i u tome sam, znaš. Ako se desi da se zaljubim, jedva čekam, ja jedva čekam, obožavam. A, ali odlači to zaljubljivanje, odnosno veza, kao, opet, moraš dosta i tome se posvetiš kad si ozbiljan u tome, ali odlači to dosta pažnju od posla, od, mislim, ali crpi čoveku energiju, ali bi, mislim, lakše da radiš kad si sam, ili opet kad imaš nekog, onda procvetaš, imaš inspiraciju, stižeš se. Pa zavisi s kim si. I zavisi kako je to, znaš.
Dosta je problematično, ja stalno, je mnogo drugara koji se bave muzikom i koji imaju veze duge i stalno njihovim devojkama pričamo, pustite se. Nema žena kod mene tamo nigde. Znaš, ono, ne mogu da ljudi koji se bave poslom od 9 do 5 ili koji se bave nekim, ono, drugim stvarima, ne mogu da pojme šta je muzika, kako to funkcioniše, da je to zapravo jedan proces koji je obično čovjeku dosadan, da ja sedim i tražim kik. Znaš, ono, dosta ljudi bude posle u fuzonu, brate, kao vi sedite dole i kao... Samo to radi. Ide lupiti, ta, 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 tu, da, tu, da, znaš. A devojke imaju momente da kad su, znaš, ono, mislim, opet, malo su se i veze pretvorile u brakove. Znaš, odmah živimo zajedno, odmah sve. Što kaže moj prijatelj, Caci, ovaj, pametan čovjek, eno ga tamo iza kamere, smeška će se sad sigurno, ovaj, zabavljanje. Zvalo se zabavljanje. Naši matorci su se zabavljali. Babe i dede su se naši zabavljali. Znači, ajde da se zabavljamo. Ajde da odmah ne bude treće nedelje kao ti si mene, naš, ja sam ovo problem. Čekaj, ajde da, vidi 25. maj, Kališ, ajmo u studio. Ono, znači, ja nikad ni jednoj devojci nisam branio sa mnom idu u studio. A često sam imao problem sa tim, kao ti si tamo do pet, pa dođi ti, lezi u fotelju, pa blej do pet i slušaj šta radimo. Mislim, nemoj da me zoveš kući da gledamo film, jer je meni muzika posao. E, to je problem. Znaš, to je zapravo problem, što ne kapiraju da ako me radi u 3 ujutru, refren mjesto je puklo, ustao sam, idem. Da. E, tu nastaje malo, ono, sudar dva sveta. Zato su često ljudi iz istog biznisa zajedno, jer imaju razumevanje jedno za drugo. Znaš, više kapiraju. Da, jasno. Ajde malo pričamo o trendovima. Ti si već pominjao to za YouTube, da ti od toga ne živiš, nisi konstantan i tako dalje. Koliko je bitno biti prvi u trendingu? Šta znači biti prvi u trendingu? Kako kome? Znaš, nekom znači ego boost. I otprilike najčešće to. Znaš, nekom znači ego boost. Ono, znaš, kao... to... Eto, kao, okej, mada, trending je to, sad ja kad gledam trending je toliko izgubio, ono, smisao. Znaš, stvarno, okej, ima super pesama u trendingu, da ne bude sad kao ovaj priča, ništa ne valja u trendingu, tamo posla. Nego je trending lista, ono, čudna, razumeš? Te politički video, te zadruga, te ovo, da. Pa onda kao pesma. Neću to, mislim, opet, znaš, ono, neću, hoću da vidim neko negde gde se muzičari, taj gde ima ovo i ovo i ovo. Znaš, trending je malo, bilo je to dobro u početku kad je krenulo, stvarno, ko je zakucao u trending, to su ono, znaš, sad sve opet diskutabilno. Izgubilo je vrednost, znaš, znaš, stvarno ne znaš, opet, ima tih Deezer chartova, Spotify chartova, znaš, Deezer top 100 Srbija, top 100 Slovenija, ovdje gde naših izvođača dosta, mislim i ja sam se završio par puta na tim, ono, top listama sa Punko Brod i ne znam, sa Slavoledom i ne znam, slagaću te sa čim još, da li sa avionima, ovaj, i to je cool, mislim, to su super, ono, jer možeš da uđeš pa da pratiš, šta stvarno ljudi slušaju na plan, a ne kao pustim, ono, hoću da slušam, ne znam, pustim Nućija koji je prvi i onda kao pustim drugi klip, ono, neko mlati nekog štakom u zadruzi, razumeš, ono, znaš, a ovde, okej, on je prvi, drugi je, ne znam, Vojaži, onaj, ne znam kako mu se zove, ovaj Saradnik, pleši, i tako dalje, razumeš, i onda kao imaš neki osjećaj kakva je to muzika sad u Srbiji, šta slušaju klinci, šta slušaju oni. I te trending liste su meni zanimljive, znaš, i ja bih volio da tu zakucavamo, znaš, da, mislim, stvarno mi je drago kada vidim da izvođači kogoda su, iz kogod labela, koji imaju veze s našom kulturom, uspevaju. Znači, da. Tom, jer ono, počinje da se dešava ta američka priča. Mislim, jer tamo hip-hop ima toliki influence, da to nije realno, znaš, ja bih voleo da sutra vidim, ono, proizvod sa glavom, ono, razumeš, nekog od repera, razumeš, ono, nemam pojma, ili da krenu ove CBD marihuane, pa da bude miksa dolar znak, miksa dobar skank, razumeš, pap, CBD kesica, lupam, znaš, ali tako kao što Prti BG ima 420, ne znam kako se zove,
njihova, isto su imali neke CBD headove, što mi je cool, znaš, ono, wow, svaka čast, razumeš, tako da, da mislim da reperi mogu da imaju, mislim, svakako imaju ozbiljan influence, da tek firme treba i agencije da shvate da. Kao, okej, čekaj, ako stavim ovog na chips, šta će da se desi? Znaš, jer ono, imaš one rap snacks u Americi gde su Migos i gde ovo, gde uđeš sad u shop i kao Voyage chips, Mixa chips, ovaj, brate, Kambole chips, razumeš, ono, znaš, kao, to bi mi bilo wow, mislim da bi, ono, ljudi generalno odlepili. Pa da. Znaš, a mislim da idemo ka tome, jer polako, znaš, svi uče reperi učestvuju u ovim kampanjama, onim kampanjama, narodnjaci nam skidaju fore već 15 godina, znaš, kao, tako da, bit će dobro. A šta misliš o TikToku? Bit će dobro. Šta mislim o TikToku? Da, jel imaš ti TikTok, jel se zabavljaš tom društvom? Pa spremam koreografije, trenutno radim se na koreografijama, sad si bio personalni trener i sad je on uzeo malo da izučava tamo plesne pokrete, pošto ima te ono stereta, i sad spremamo koreografije nas dvojica od po 2 metra i tek startujemo jako tu TikTok priču, razumeš? Šalim se. Ovaj, cool mi je, mislim, ali je malo napeto onako, znaš, kao non stop vrtiš i sve, znaš, prije mi više Instagram, dinamik. Instagram je više ono my type of shit, ovaj, jer mnogo je ono svega, ne, imam TikTok, imam 2 klipa, imam jedan sa bendom, ovo što sam svirao sam secu na minut, i drugi ovako kad mi curi size coffee, onaj, pena i stavio sam kaplje od Diadore i Aurore i imam 47 lajkova. Toliko od mog TikToka. Ovaj, ali cool, mislim, cool da neke stvari postanu viralne, cool da ti se smuče neke stvari. Malo je TikTok, mislim da je tu ono, te brojke sve koje su nerealne, oni nemaju i dalje sponzorisane stvari, sve to, znaš, niko od tih ljudi ne zarađuje od tog TikToka, možda od reklama, mislim, sigurno od reklama, ali od pregleda i toga, znači još nije ono monetizovano. Ja. Mislim da će tek da krene, da pada taj rič i sve to kad krene da se monetizuje, e da će onda zapravo ta, da se vidi da li će ta mreža da opstane ili neće da opstane i ko će da bude main na toj mreži, ko, znaš, kao na Instagramu ovaj, onaj. Razumeš? Sad, naravno, opet, TikTok, ne znam, ono, ima mnogo dobrih stvari, a ima mnogo užasnih, ali kao i sve, mislim, na kraju, znaš, kao crno i beba ti biraš. A šta misliš, s obzirom da je dosta ljudi pevača, kako je sad krenula korona i celokupna ta situacija, masovno su se prebacili na TikTok. I onda se snimaju, igraju, neki komentarišu, glupiraju, šta god. Jel misliš da su to počeli da rade kao daj da budem samo popularan, da se pojavljam bilo gde? Ili je to kao krenulo, e pa ovo mi je zanimljivo, ajde da guramo priču. Kako trend, tebi sve to deluje? Trend, deluje mi kao trend. Mislim, jeste trend, mislim, nema tu šta. Znaš, svi krenu to zbog trenda pre ili kasnije, kao Dub Smash, kao Vine, kao... Ali ništa nije, eto, Dub Smash ništa nije zaživelo i poživelo ovoliko koliko TikTok krenuo. Pa nije ni bila tolika era interneta, nije ni to, nismo ni toliko brz net imali, nismo ni toliko kvalitetne telefone imali, razumeš, znači sve je to sad, kako cela tehnologija, internet napreduje i izbacuju se društvene mreže, tako i one, znaš, ja kapiram da se Vine pojavio sad, na primjer, ne bi bilo jače priče. Znači, jer to je ono, tad je bio hit, tad je stvarno ono, i ti ljudi s Vajna su prešli posle na Instagram, pa sa Instagrama su sad i na TikToku, mislim, i u krugu. Ali planiraš stvarno da počneš malo TikTokom da se zanimaš ili... Pa, ono, ne znam koliko imam vremena da se cimam oko i toga. Voleo bi stvarno u nekom momentu da dam nekom, evo ti, brate, snimaj nas u studiju, šta radimo, tad, ko zna, to sad ja... Ono, mislim, svakako kačit ću, ono, kad krene album ću imati i TikTok materijal i sve to, ali ne verujem da će to meni nešto pomoći, taj TikTok. Da. Za to, konkretno. Mislim, pomoći će ako ti ljudi, svi koji su već razvijedni, džuskaju s te pesme i to je cool. A ja sad, kao, ako krenem da forsiram svoje, šta znam, vidjet ćemo. Ovako, vidjet ćemo, tu smo. I za kraj mi reci, eto, najviše smo pričali negde o tvom studiju, tvojoj muzici. I, kao što si rekao, imao si brda tih nekih uspona i padova. Kako bi posavjetovao mlade ljude koji kreću i tek ulaze u taj svet, da i kad se dese tako neke stvari, kao što se tebi desila poplava, kao što se dešavala sve i svašta, prosto da ne posustanu, da uvek budu istrajni u tome što žele. Kako si ti održao svoj duh, kako oni da ga održe? Pa, shvatio sam
da postoje dve vrste ljudi. Znači, ljudi koji, ono, to mogu i to ne mogu. Što pre priznaš sebi ko si iz te dve grupe, to ćeš pre napredovati. U bilo kojoj sferi. Jer ako si čovjek koji može u ovom poslu, ono, muzika, jurnjava, to je ozbiljna nesigurnost. Znaš, i to je ozbiljno cimanje. I ozbiljni, ono, neprospavani noći, gladni dani, i ono, ovaj te zezno za ovo, i ti uzo pare, ovaj, znači, moraš da imaš, ono, muzika te uči strpljenju ozbiljno. Znaš, i moraš da imaš opet i neki, ono, neko samopouzdanje da bi se bavio tim. A opet, s druge strane, mora da postoje ljudi koji će se baviti svim ostalim stvarima. Znaš, i onda mislim da samo klinci treba da se ne plaše. Znaš, to je ono neka filozofija koju smo od skoro počeli, kao, bukvalno treba se ponašaš kao dete. Znaš, kao, kad pustiš klinca ovako i on ide bre, ne staje, ne plaši se on šta je tamo u sobi. Znaš, tebe stave ovde u ćošak, ti gledaš tamo pa mrak, pa ono mi svetli, brate, šta je ono, mali otiš, prošao je celu sobu, sve, da, ide istražuje. Vido je, ono, izašla mu je tarantula, on je rekao, bu, i otišao. I nije ga napala jer nije krenuo da vrišti. Razumeš? E, to je filozofija kojom treba zapravo da se vode. Pa, pusti, probaj, ajmo, samo... Znači uvek ostani deo. Znaš, bez straha, bez nekog ono, znaš, i šta će ko... I nikako nemoj da misliš šta će ko da kaže. Osim ljudi koji su ti prijatelji i koji, čije mišljenje stvarno ceniš. Znači, to šta će da ti kaže, o, ne znam, neki lik koji se bavi ono desetim stvarima, da li njega vozi ili ne vozi, pesma ili da li ti je dobar video, da li ti je dobra slika ili umetnost kojom god da se baviš, ako ti neko vređa umetnost ili šta god, nemoj da te to sputava, jer ono, ne pitaš na dobrom, ono... Na dobrom mestu, na dobrom mestu, bukvalno. Tako da, budite djeca. Da, budite deci, to je to. To je Mihajlo, hvala ti što si bio naš gost, hvala ti na divnom razgovoru. Ostaćemo, deca. Ostaćemo. Vama, ljudi, hvala što ste pratili još jednu emisiju na kanalu Fighter i ostanite s nama za još zanimljivih sadržaja, epizoda i gostiju.